Dobar dan, Mirjana. Dočekali smo da budete gost moje emisije Chit Chat. Kako ste? Dobro, odlično. Danas je sunčan dan i odmah sam bolje, naravno. Lepom energijom zračite uvek. Hvala najlepše. Pa dobro, to je malo i stav prema životu. Ako ne možeš, kad sam bila klinka, govorila sam, ako ne možeš ništa da promeniš, promeni bar razdeljak. A sad kažem, ako već je sve tako sivo i grozomorno u našoj ovoj opipljivoj stvarnosti, onda bar dodaje osmeh, jer... Znači što sam saznala? Potpuno, a to sam radila intuitivno. Sad kad sam snimala emisiju u Vranju, doveli su nam jednog izuzetno zanimljivog čoveka. Sreli smo se u biblioteci, on je lekar, znači dermatolog, on je pisac, on je muzičar i on je travar, jer moja porodica se bavi travarstvom već nekoliko generacija, a osim toga on se bavi akupunkturom, akupresurom i holističkom medicinom. Ja ga pitam ovako, pred kamerama, šta je najbolje za imunitet? Najvažnije za imunitet, on kaže, pa glava, glava. Ja kažem, pa dobro, doktore, znamo da je glava. On kaže, znate koje su dve najvažnije tačke akupresurne na licu za imunitet? Kažem, koje? Ovde. Na uglovima usana. Zamislite, kaže, ljudi koji su stalno nasmejani ne znaju da osmehom neprestano masiraju te dve tačke i onda se šalje signal mozgu za lučenje serotonina, endorfina i to vas čini bolje raspoloženje, bolje imunitet i zdravlje. Znači, veza je veselo srce, zdrava pamet, veselo srce i to je dobro zdravlje. To je super savjet koji ste nam podelili, dakle, za više osmeha. Mirjana, kada sam se spremala za emisiju, napravio sam jednu mini anketu. I da, naravno, kako vas ljudi vide i doživljavaju? Ja ću da vam pročitam, pa ćete vi meni malo to da rastumačite. Lek za dušu. Žena čiste duše, obožavana. Volela bih je imati za prijateljicu. Sva lepota i jednostavnost u jednoj ženi. Kada sednete i razmislite i pročitate, čujete ovakve komentare. Da li ste srećni što ste ostvarili taj svoj cilj da ljudima unosite lepu, pozitivnu energiju, da vraćate osmeh na lice? Pa lepo je čuti to. Sad, da li mi je to bio cilj? Ne znam. Cilj mi je bio da samo i sebi nekako ulepšam ovaj život. To je suština, da se ne predajem, da ne dozvolim. Ja, moja sada već postala je poznata izreka, stvarnost nije dovoljna. I ja sam se zaista trudila, kad sam, naravno, to ne može čovek kad je mlad. Što bi rekao Isak Bašović Singer, kad bi čovek mogao da shvati neke stvari dok je još u punoj snazi, svet bi izgledao drugačije, ali to je nemoguće. Prema tome, kad sam počela da razumevam sebe i svet nekako boljim, stvarnijim i pametnijim, umom došao sam do zaključka da je najvažnija stvar da počnem da razlikujem šta je bitno, a šta nije bitno. I u tom razlikovanju bitok ja sam shvatila nekoliko vrlo važnih stvari, a to je da ova stvarnost nije dovoljna, da moramo neprestano da radimo na životu, da je naš naočar i kroz koje gledamo svet određuju našu stvarnost. I da naravno do sada je dosada je đavolja baštica. Prema tome, ja sve što radim, radim samo zato da mi ne bi bilo dosadno. A ako činim nešto dobro, a verovatno da činim nešto dobro, činim to prvo zbog sebe, zbog tog, kao kažem, kad činite dobro i mislite dobro, vi naravno činite drugim ljudima, ali prvo činite sebi, rasterećujete dušu svoju, bolje spavate, s manjim teretom kroz život idete. Je li teško zavoleti sebe i razgraničiti to bitno od nebitnog? Je li teško? Pa to je teško, naravno. Mi smo strašno bombardovani zapravo neopisivom količinom nebitnosti koja nas guši. Prema tome, kad mi shvatimo da se suštinski nikoga ne tiče zaista, da li smo mi srećni ili nesrećni, da kad nam je teško da smo uglavnom potpuno sami, da smo sa svojim strahovima takođe potpuno sami i u svojim zabludama i u svojim, ovo ću kažem i u svojim vaznesenjima i uspanima, mi smo sami. Kad to shvatimo, onda nam je lakše
da imamo manja očekivanja od sveta, a viša očekivanja od sebe. Šta pametan čovjek radi? Ja uvek gledam ove ljude koje srećam putujući po Srbiji. Mislim, najviše sam naučila od običnih ljudi. Verujte mi, od običnih ljudi. Znači, neko ko je koncentrisan i fokusiran na ono što radi, on je sigurno srećniji od onoga kome je pažnja rasuta. Neko ko je vredan, srećniji od onoga ko ne radi ništa. Lenjost je katastrofa, takođe. Božja baštica. I naravno, u svemu tome, mnogo su mi pomogle knjige. Ono što ja volim da kažem, ljudi koji čitaju imaju bolje života od onih koji ne čitaju, zato što kada ponekad pomislimo, a svi ponekad pomislimo da u stvarnosti nema ni happy enda, ni bajke, ni gospodina pravog, ni pogrešnog, ni nikakvih spektakularnih zapleta i raspleta, onda se ljudima koji mnogo čitaju otvore aleksandrijske biblioteke koje imaju u svojim glavama i iz njih izađu svi ti pročitani likovi i pokažu im svetlance u tami. Druga stvar, mi živimo u kulturi, globalno je naravno, u kojoj nam neprestano šalju direktne i subliminalne poruke o tome da smo niko i ništa. Da ne vredimo ništa. Da je naš život besmislen. E pa ja hoću da kažem svima, čovek koji čita ne može da bude nula. To je suština. I drugo, kad čitate, vi ste ne samo u razgovoru sa sobom, vi uvek razgovarate na svoj način i sa piscem koji je napisao to što čitate i sa junacima. Tako da, eto, to je moje razumevanje života. I drugo, da, vi ste pomenuli, neko je rekao jednostavnost. Pa naravno, pa to je najveća umetnost. Pa to je najveća umetnost u životu. Shvatiti šta je bitno. Ja sam uvek govorila i kad sam bila mnogo mlađa, pre 20 godina, da je šta je za sreću dovoljno. Verujte mi, jedna tacnica ovolicka, malo maslinovog ulja, čem belog luka, kora hleba, dve čaše vina i jedan par očiju u koje ćete se gledati dok to močkate. Prema tome, ne može niko na svetu da pojede 5 kila prasetine ili 14 bifteka dnevno, niti bilo ko svaku dana možda jede kavijar i škampe, niti koliko god da imate para, vama godina ne može da traje duže nego meni. Nećete biti mlađi od mene zato što imate više para, niti ćete živjeti 200 godina. To je poenta. I onda kada o tome razmišljate, pomislite, za čemu onda tolika moralna posrnuća da bi se zaradile te pare? Ne mogu u isto vreme da sedim i na fotelji i na dvosedu. Ne mogu u isto vreme da budem i na skijanju i na letovanju. A i ne moram da se skijam. A vidite, korona je sada, koja je jedna užasna politička stvar, naravno. Ali je, ovo sam razmišljala, mislim, šta sve ne moram. Šta vam je važnije, da imate slobodu ili da pratite put koji su vam ucrtale društvene mreže i mediji itd. itd. Može se živjeti i na selu, može se živjeti i u 20 kvadrata, može čovjek da se ogreje sa ulicom drva. Ja znate čime se bavim sada, da ne bih poludela. Učim na YouTube-u, gledam najluđe izume koje ljudi rade. Od toga kako žene heklaju torbice, znači uposliti ruke, do toga kako napraviti sveće koje gore, ne znam, po 72 dana, kako se ugrejati, kako... I mislim da je priroda, da, treba bežati iz grada, pravo da vam kažem. Nema... Ne znaš da osnala žena mogu bežati? Pa to je... To sam od moje mame nasledila i u stvari sam zaključila, čovjek nikad ne stari. Ne stari onaj koga ništa ne mrzi, znači ko je vredan, ko želi da hoda, znači sedenje je grozomorno za telo, a samim tim i za mozak, i onaj ko je radoznao. A stare oni koji su neprestano okrenuti ka prošlosti, koje sve mrzi, i imam još jednu genijalnu misao, život je fenomenalan za one koji su spremni da uče i pakao za one koji misle da sve znaju. Prema tome, stalno nešto učim i možda mi je problem sada, dobro, malo sam kao i svi ljudi rasute pažnje u poslednjih godina i nešto dana, to moram da kažem. Nisam u najboljem stanju mentalnom, zato što smo mi svi izloženi jednom, kako bih rekla, tendencioznom napadu na naša bića,
da svi postanemo kognitivno disonantni, dakle da nam mozak bude pirav krompir. Mi smo bombardovani oprečnim informacijama i radoznala osoba koja želi uvek da zaviri ispod tepiha ovog matriksa, nađe se ponekad u situaciji da više ne zna šta zna i gde da traži znanje. Ali traganje za znanjem je isto jedna gimnastika nestvarna za mozak. Kada smo već kod radoznalosti, tu je i hrabrost. Vi ste jedna hrabra žena. Vi ste pre 10-15 godina, ako se ne varam, ispravite me, štampali knjige, išli sami sa ćerkom automobilom. Rekli ste tad u jednoj emisiji starim automobilom, ali išla sam srećna što prodajem ono što sam stvorila i što će da obezbedim mojoj ćerci egzistenciju. Koliko vas je to ojačalo u životu? Tako prelepa i pretužna i romantična i fantastična vremena i jeste, to je bila hrabrost, ali znate šta, nisam imala, eto gledaj, ja ne znam odakle mi to, ja nisam imala nikada taj problem kao stida da jedna kao poznata velika Mirjana Bobić koja je završila jednu novinarsku karijeru pre 20 godina, ide od knjižare do knjižare s kim cegarom na točkiće i da prodajem knjige kao oni koji su nekada davno, kad smo mi bili klinci po kafanama i pijacama, prodavali svoje samizdate. To me je učinilo mnogo, kako bih rekla, normalnim, nisam ja nikad bila nenormalna. Bila sam nenormalna u meri u kojoj je to svaki mlad čovek koji želi da se dokazuje i tako dalje. Ali da, jeste, to je jedna velika škola o tome šta sve mogu i kako se može živeti i bez para i sa malo i kako, naravno, vera i trud. I da vam kažem, najvažnija stvar u životu je ta sreća koju osjeća. Uspešan čovek za mene, taj uspeh se apsolutno ne meri nikakvim novcem, ni količinom kvadrata parketa koji zaposedamo, ni adresama, ni štikletinama, prokletim, ni ničim. Meri se isključivo jačinom tog plamička koji imamo ovde, dok živimo sopstveni život. Da li nema ničeg lepšeg nego živeti od sopstvenog rada, a da pritom volite to što radite? Tako je. To je, ne postoji ništa, nema te love. Pogledajte, videla sam mnoga ove milijardere namrštene, bre, mislim, to radosti nema. Oni vole pare, ali možda ne vole put koji su prošli da bi do njih došli. Tako da uvek zavide, ja vidim kako zavide pecarošu na nekom koji peca, čovek koji peca ili čovek koji izvadi svoj krompir ili... Evo on ga, radosni Šuster, onaj moj prijatelj, na Kalencu. Kad dođeš kod njega, isto samo se ovako grlimo i ljubimo, gde ste, kako ste, Šuster, i sedi neka ekipa, cirkaju neku rakicu. Živi milion puta sreće od mnogih ljudi koji su ne znam šta. Moj roman Gladi, ja mislim da to bi trebalo svaki muškarac u ovoj zemlji da pročita. Spasavam muškarce od ovog ludila, od ovog matriksa koji im javlja da su niko i ništa ako ne voze Jaguara, ako nemaju ono, garderober od 100 kvadrata i privatni avion. A to je ono što uništava ljudi. Ljudi misle ta okrenutost materiji, taj, kako bih rekla, mamonski koncept savremene civilizacije u kojoj je sve materija. Znači, ništa si ako nemaš pare i ništa si ako tvoje telo nije savršeno. Zamisli, najluđa stvar na planeti je taj sumanuti zahtev savremene kulture koji glasi budi sve mlađi. To se ovaj rogati smeje, kikoće se, jer juriti za tim da se pobedi biologija, da ti budeš večno mlad, to je, kako bih rekla, toliko loše i toliko je napravilo katastrofe u našem vrednosnom sistemu. Da zato imamo sada epidemiju nesrećnika. Epidemija, mislim, čak i kad imaš to telo, da ćeš da ga pokazuješ i kome, kad ne možeš nigde da ideš. I onda ta virtualna realnost, ta ljubav koja ne postoji. U stvari, taj narcizam savremene kulture i to gledanje u svoju sliku i kao to mi je dovoljno za život, to je katastrofa. Čime merite uspeh, a čime merite sreću? Pa, uspeh je biti srećan. To je najveći uspeh u životu.
A sve ostalo je relativno, znate. To je jako relativno. Imate pisce koji su dobili sve nagrade svih lobija, ovih ili onih, pa su nesrećni i... Evo, gledaj, znači, jurili su nešto zato što nisu kapirali da je sreća u njima i da... Evo, pogledajte mene. Ja nemam ništa od toga. Ja sam po svim standardima književnog establishmenta neuspešan jer nemam nijednu nagradu, a nemam je između ostalog jer ne pripadam nikome, jer nemam svog plaćenog kritičara, jer nemam nikakve lobije i to me uopšte i ne zanima. Znači, mene jedino zanima i eto, to smatram uspehom, što evo već 20 godina živim samo od svojih knjiga i od svojih slika i to je to. I to je uspeh i pokazatelj da ste i najčitanija spisateljica, iako kažete da imate nijednu nagradu za to. Pa, to je, kažem vam, to je nebitno, ja se nikad ne bih menjala, imam publiku i za knjigu je, znate šta je najvažnije? Da bude čitana. I to je jedino što je važno. Ali hoću da kažem, može se živeti bez ičega od toga. Znači, biti gubitnik i pobeda i poraz su dve relativne kategorije. Prema tome, znam mnogo nesrećnih pobednika i mnogo srećnih gubitnika. I uostalom, kada odlučite šta vam je bitno u životu, da li vam je bitno da se ponižavate i da jurite. To je, znate šta, kao da imam nos kao ključ od ludnice, a hoću da učestvujem na izboru za mi sela, a moj bogati otac onda bude predsednik žirija. I ja dobijem nagradu da sam mi sela, a znam da ima 50 lepših devojaka od mene. Tako je i sa ovim, sa svim, u bilo čemu. Prema tome, ja znam da sam najlepša devojka u selu i ne idem na izbore za mis koji su namešteni. Eto, to je... To je super. Da. Čovjek to u glavi se pomiri sa time, ide kroz život srećan, jer zna, svestan je sebe kad stane ispred tog ogledala. Bitno je da li vas mrzi ili ne, da li ujutru mrzite svoj život ili ga ne mrzite i da li legnete srećni ili zadovoljni. I uopšte to neprestano takmičenje. Kad su rekla kultura pobednika, to znači da smo svi mi ufurani na ovaj ili onaj način da se takmičimo sa tim nekim himerama, sa kolegom, onim ovim, da ga pobedimo, da pokažemo, da ga udarimo laktom. I šta onda? Ja sam odavno to shvatila na pravi način i odlučila da ja u tom, ni u jednom od tih ludila neću da učestvujem i da me to ne zanima i da mogu da budem i poslednja i da mogu da budem i da pogrešim i da se ne umire od toga kad nisi u pravu. Davno sam rekla, nije važno da budem u pravu, važno je da budem srećna. To me je naučilo i to me da mnogim ljudima oprostim, a da ja inače nisam zlopamtila. Mogu strašno da se naljutim, ali nekako me brzo prođe, a pravo da vam kažem, posle i zaboravim. Evo, takav sam. I tako živim, jer sa gorčinom, gorčina, strah i gorčina su dve, kažem, gorčina, iza nje stoji zavist, iza nje stoji svašta. A iza straha stoji neverovanje ni u šta. Odnosno, verovanje u loše. I ta dva osjećanja koja su nama indukovana, u stvari, izvor su svih naših problema i u međuljudskim odnosima i naravno zdravstvenih. Od toga se razboljevamo. Tako je, kad otpustite to od sebe, detoksirate svoj organizam. Gorčina je katastrofalno osjećanje, kao što je uvredljivost. Tako je. To je, uvredljivi ljudi su nenormalno naporni. Nenormalno naporni, ne mogu, ja se ne družim s tim. S onim koji se lako uvrede, ne znam zašto se uvrede. To znači, stalno su u nekom strahu da ćete da ih povredite. Odnosno, da će njihov mali ego... Da bude poljuljan. Tako da to su naporni ljudi. Ali kada smo kod radoznalosti i sreće, tu je melanholija koju non stop mešate na vašim slikama. Odakle vi crpite svu tu inspiraciju za svako vaše delo? Ja sam to more. Ja sam i more, ja sam i plaža. Ja sam... sve te suze na licima mojih junaka i u knjigama i na slikama, ali to su nekada suze radosnice, to su nekada suze tuge, a nekada je to razmrljana šminka od mora, od vetra, od života. Tako da, melanholija jeste nešto što cupka za mnom, ali mislim da je ona naravno i to predivno more iz kojega ja crpim moje stvaranje.
Tako da, život je slatko gorak. I iz apsolutne sreće ne može ništa da se crpi, nego vam je drugi crpe. Znači, tako, ja sam tako izmešana i to je verovatno su i drugi ljudi, nego je kao u kulturi pobednik, kao što sam rekla, sramota je biti gubitnik ili sramota je ponekad biti slab ili sramota je biti emotivan. Tako da, mislim, pazite, kad ste mali, onda je normalno da se branite time, baš me briga. Ali kad stignete u neke godine, govorite, baš me briga. Da biste odbranili sebe od one najljudske emocionalnosti, to onda nije dobro, pošto to onda mora da izađe na neku drugu stranu. Ako niste kreativni, izaći će na neku svađu ili nešto, akne na licu. U životu se svi srećemo i sa pohvalama i sa kritikama. Vi ste rekli da vaši roditelji vas nisu i sve su baš toliko hvalili u fazonu. A nisu nas nikada hvalili. Jesu vas kritike ojačale i gurale i terale da idete napred? Pa nedostatak pohvale sigurno da, terate da ideš napred. Ali smo zato mi naše ćerke hvalile. Hvalile, znači bile su gratifikovane. Super si, Milenče, divna si, ovakva si, onakva si. Manjak pohvala, da, uticao je na to, ali s druge strane, znate šta, naša mama i dan danas kaže, jeste, nisam vas, kaže, nikad nas nisi pohvalila, kaže, ja sam vas vaspitavala po metodi da se deca hvale i maze i ljube dok spavaju. Odnosno, stalno nam je mama govorila, nikad nemoj da se hvališ, nek te tvoja dela hvale. I to je, ona je tako, žena tog kova, vrlo saturnijanska majka, ali s druge strane, genijalna žena na mnoge teme. Tako da, ne bi se žalila. Jer mi smo, inače, kao generacija, svi pokušavali da se razlikujemo od naših roditelja. Da budemo kao bolji i mekši. I na mnoge načine dali smo više ljubavi i više pažnje našoj deci, ali smo možda bili lošiji roditelji zbog toga što je bilo možda i manjka strukture. Malo smo više razmazili našu decu, tako da ne znam šta je dobro, šta je bolje, ali da kažem, nije loše bilo to vaspitanje naših roditelja. Nije loše, kad pogledamo današnju decu i kako ih roditelji vaspitavaju, koliko su nezainteresovani za neke bitne stvari. Pa mislim da je osnovna stvar u današnjoj kulturi, mislim, to smo svi na neki način žrtve toga. A to je kao da ništa nije važno. Kad ništa nije važno, znači da je sve relativizovano. A kad je sve relativizovano, to je onda satanski poredak. Čini sve što ti je volja jer ništa nije važno i sve je okej. I onda ponekad kad prevrtim ovo reality program, onda vrlo često čujete rečenice moji roditelji, neko pravi ne znam ni ja kakve užasne stvari na televiziji, ali moji roditelji će uvek tu da budu za mene. To znači da nemaš, kad čovjek nema stida i kad nema tu vertikalu, kad je srušena granica između dobra i zla, između poželjnog i nepoželjnog, onda stižemo do toga da ni roditelji nisu bitni svoje deci i ni deca i deca prestaju da budu bitno svojim roditeljima. I tako su se skršile te najvažnije veze koje čine civilizaciju čijoj propasti upravo pripadamo. Srušena je porodica, bliske porodične veze. A to sa sobom povlači odgovornost, osjećanje zajednice, veza, prošlost, sadašnjost, budućnost, to je sve srušeno. I zato imamo, mislim, i kod nas već je počelo, ali u celom zapadu, mislim, ono, generacije zombija, nesrećnika, epidemiju usamljenosti. Zato što je to sve slušano. Pišete li nešto novo? Pišem, naravno, ali znate šta, o tome ne volim da govorim. Dok ne napišem, jednom mi je Dragoslav Mihajlović, akademik i jedan veliki srpski pisac, rekao, Mirjana, nemoj nikad da kažeš šta pišeš, jer kad to izgovoriš, posle nikad ne napišeš. To je velika istina. Tako da pišem, trebalo je,
Ali kažem, malo imam rasutu pažnju, trebalo je da već završim roman. Međutim, nadam se da će to biti uskoro. Eto, toliko mogu da kažem. Pišem i evo idem, putujem, radim ovu emisiju i moram da kažem da me ovo putovanje po Srbiji zaista me došlo mi je u pravom trenutku. Mada sam ja i pre početka rada emisije krenula da putujem po Srbiji iz radoznalosti, da objavljujem te male fotografije iz nekih sela po Instagramu i ljudi su bili oduševljeni. Zato što pre korone, kad sam ja to počela da radim, nekako nije bilo normalno da Mirjana Bobić ide u neko selo i da se slika u bosa u nekoj bari, nego je kao pribogu trebalo da putujem u stano na Tajland ili u Indiju ili u Meksiko da bih ostavila, ne znam, utisak. Da bi živela onako kako se od mene očekuje. I onda me je pozvala producentkinja Marijana kad je to videla i rekla aj pravimo emisiju. I ova emisija je zapravo apsolutno, 100% istinita u smislu da je ona izgleda onako kako bi izgledalo da ja vas pozovem i moje prijatelje kažem ajmo sad na izlet ovam u Blace. Ali hoću da kažem, u vreme korone ta emisija je mene spasila u mnogome od izloženosti ovom užasu. Svako to putovanje ja doživljavam kao neku divnu malu ekskurziju. I radujem se kao dete. A gde je Srećna Srbija? Gde je to? Šta biste preporučili sad našim gledalcima? Dajte nam tri lokacije koje bi trebalo obavezno da obiđu. Šta će tamo Ma, da vidite? Ma nema, gde god prstom da ubodete, naćete nešto divno. Ali zato šta je za mene Srećna Srbija? Kad vidim nekog običnog čoveka koji ima još uvek radosti u sebi i vere u Boga i onda ja kažem imali rakije domaćine, on iznese neku rakicu iz onih kikiljavih čašica i da parče leba ili poju da umoči malo u čvarak ili može i bez toga i da gori neki smederevac i eto, samo zamišljam, nije bilo mesta gde sam otišla, a da nisam zamislila, joj, kako bi bilo lepo da imam neku kućicu ovde i da gori vatrica negde, tako da... I koliko vas to drži, volala bih ovde kućicu do sledećeg, jel da, putovanja, dok ne istražite neku novu lokaciju, jel da? Da. Ali mislim da je povratak prirode, to selo, bilo koje selo, da ja nemam svoje selo. Šta da kažem, ja sam proletarsko dete iz Beograda, i tako da je meni svako selo lepo. Ali je povratak prirode to što stvarno promeni mozak. Slim, to je ono kao, da, danas se vraćamo romantičarskim idejama iz 19. veka ili antičkim idejama o peripatetičkom životu, o hodanju. I to jeste negde moje. Hodaj i upijaj te slike sveta. Ako usput sretneš i neke dobre ljude, čuti bre i slušaj. Jer svaki čovek je hodajući roman. Svaki, to je isto jedna od moja divnih misli kojima dižem moral ljudima gde god da odem i inspirišem ih da od svog života nešto naprave, a za to uopšte ne treba nikakva velika lova. Tvrdim da žene koje heklaju imaju bolje živote od onih koje sede i gledaju španske serije. Žene žive duže zato što rade nešto rukama. Svaki čovek može da bude kreativan, kad kažem kreativan, to ne znači sad svako treba na silu da uzme da slika ili da piše pesme, ali kreativnost je i šmirglati sto, i ispeći krompir u furuni, i zagrliti ženu i decu, i reći ženi, ej, dođi, matora, da ti kažem, da popijemo rakicu jednu. I vidiš što je lepa i ova gola grana napolju. Eto, to je... Nema drugog, ako se sami ne potrudimo, ne da se niko neće potruditi da nam pomogne, nego će sve što postoji oko nas raditi na tome da nas uništi i da izgubimo smisao. A kad izgubimo smisao, onda više ništa ne vredi. Rekli ste da ste vi beogradska devojka, znači družili ste se sa najeminentnijim ličnostima iz Beograda, napomenut ćemo recimo i Momu Kapora. A on je bio moj veliki prijatelj i moj komšija i moj, da kažemo, kolega. I jako smo se voleli i poštovali. Evo sad mogu da kažem jednu divnu vest da sam sa producentskom kućom moje producentkinje počela, dobili smo sredstva od grada, na konkursu, naravno, regularnom, i snimat ćemo dokumentarni film o Momi Kaporu. Ja sam pisala scenario i režirat ću ga.
Što je sjajno. Tako da, ali bit će malo drugačije. Neće biti ono klasičan dokumentarac, ono da uzmem 20 ljudi da pričaju o sebi samima. Nego će biti malo drugačije. Omaž jednom velikom umetniku, da kažem, koji za života u suštini nije bio dovoljno ozbiljno shvaćen. A postoji neka anegdota vezanih za ta vaša druženja. Ja sam skoro razgovarao sa njegovom ženom i to je bilo toliko, toliko smo se smejali. Vezano za te neke anegdote, postoji nešto što vas... Mogu reći, mislim, milion anegdota, ne znam koliko bi bilo sad zanimljivo. Mogu kažem da je Momo Kapor bio jedan istinski gospodin. Jedan gospodin. I da naravno nije bio dovoljno shvaćen zato što je bio suviše uspešan, a za taj svoj uspeh nije morao nikom da se zahvaljuje. Nije ga ni jedna partija, nikoga nije. I onda bio je svetski čovek i imao je tu, kako bih rekla, nepodnošljivu lakoću. Nije izgledao kao uspešni pisac toga doba koji je morao da bude ili notorni alkoholičar i da se valja po trotoarima ili da bude nadrdani komunistički intelektualac duboko zamišljen nad najnovijim zaključcima plenuma, ne znam koje sednice itd. Znači, razlika bio je ispred svog vremena, eto, to hoću da kažem, a bio je genijalan čovjek, pri čemu, rekla sam gospodin, neverovatno duhovit i zaista je bio, moram da kažem, i Čehov srpski, majstor kratke priče. Mirjana, da li su suze okej? To moram da vas pitam. Evo, što je meni divno kad me to pitaju, prvo mi je divno da taj moj komad se igra 20 godina u Beogradu i to je zaista, i ima stalno nova publika. Dolaze nove i nove generacije, fantastično. Kada je Tanja Bošković dobila tu ulogu, rekla je ovo ću igrati dok budem mogla da stojim na nogama. I tako je ispalo. Suze su okej, naravno. Okej je. Ne, nisu okej ako ih koristimo da bismo dobili nešto. To stvarno, mislim, ne mislim na patetične suze, ali svako ponekad ima potrebu da nešto to pusti iz sebe. Suze su u krajnjoj liniji najljudskije, mislim, plakanje, životinje ne plaču. Samo čoveku je dao Bog suze. I suze su okej, suze su u redu. Ponekad, naravno, apsolutno. Da li sam ja plakala? Da. Da li ponekad zaplačem? Da. Otkrivam tu i sentimentalnu stranu sopstvene ličnosti. Ponekad na apsolutnu lepotu mogu da pustim suze. Ponekad gledam neki balet na YouTube-u i krenu mi suze. Ili čujem neku muziku, Erik Satie, sad sam našao. Krenule su mi suze od lepote. Fantastično je to. Zamislite, kad se okamenite i ne možete opustiti suzu. Ništa gore. To je teška sudbina. A to je znači, ako ne možete opustiti suzu, suštinski ne date sebi ni da primite lepotu. To je jedna, kako bih rekla, a onda sigurno ne uživate ni u čemu, ni u hrani, ni u vinu, ni u ljudima, ni u čemu. Tako je. Sad kad s ove distance pogledate, šta bi Mirjana Bobić rekla onoj Mirjani od pre 20-30 godina? Ja, od pre 20 godina. Pa rekla bih joj, aj, dobro si krenula, od pre 30 godina, rekla bih, dobro, ajde, pustit ću te još malo da luduješ, dok ne vidiš šta ćeš. Mislim, nešto, Bog me je čuvao, verovatno. I nešto me, dobro, meni su i neke stvari udarile. Da vam kažem, možda sam ranije od mnogih ljudi moje generacije spoznala i strašno teške i tužne strane života i prelepe, naravno. I onda sam, verovatno u tome, u pokušaju da preživim, ali kao očuvana osoba, rekla, okej, bre, da budeš i siromašna. Ja nikad nisam, gledajte, znate šta me je spasilo? Spasile su me dve stvari najviše. Osim, naravno, onoga što sam ponela iz kuće, to je biti vredan, biti odgovoran, biti pošten, mirno spavati. Iz toga proizlaze dve stvari. Nikad me nije palila moć i nikad se nisam palila na veliki novac. I zbog toga
nisam nikad ni došao u situaciju da uradim stvari zbog kojih bi se obrukala i zbog kojih bi me grizla savest. Kako kažem, lepo je i ovdje gdje sedimo, ali stvarno razmišljam šta bi ja radila u gradnji od 200 kvadrata. Mislim, jednostavno ja sam tako napravljena. Skromnost je moje drugo ime. Skromnost u ovoj stvarnostnom smislu, koji auto voziš, koliko imaš nakita, nemam nakit, ja nosim srebro, koliko u gajbu imaš, 60 kvadrata, i tako dalje i tako dalje. Ali s druge strane, ta skromnost, a neskromnost u ovom duhovnom smislu, ogromna, gladna, stalno žedna, ljudi, znanja, prijatelja, trenutaka, uživanja. A vi od svega pravite umetnost, ta vaša umerenost u svemu, ali opet od svega pravite umetnost da ljudi stanu, čak i kad pravite hleb. Vi kažete da... zato što je vajanje, evo, gledajte što sam rekla, mešanje hleba je vajanje. Kuvanje za porodicu ili za ljude koje volite je također ne kreativno, nego jedna od najboljih stvari koje možete da uradite odmah jer vam je na dohvat ruke. Tako je. A kad kuvate zato što morate, znači ima Emil Cioran genijalnu misao. Razlika između civilizovanog čovjeka i varvarina je u tome što varvarin ždere, a civilizovan čovjek svesno jede. Tako je u vezi sa svim. Prema tome, kuvati s ljubavlju. Ponekad najbolje društvo možete biti sami sebi. Kuvajte sebi s ljubavlju. Na taj način nekako može se ponekad biti i sam. Kad kažem biti sam, to je u redu, ali biti sam nije isto što i biti usamljen. Usamljen, tako je. Tako da svi možemo da uradimo nešto. Gledajte šta, ja sam pre nekoliko godina, bila je zima i čitala sam nešto i vidjela sam na prozoru mom. Pogledam ovako, došla je senica, ptičica. Ja sam se toliko oduševila da sam onda na mojoj terasi napravila jedno čamče i počela da ih hranim. I meni dolaze senice, one crkuću. Gledajte vi, sad je bilo leto pa ih nisam hranila, nisu ni dolazili. Pre nekoliko dana u spavaćoj sobi čitam ono na internetu dijagonalno vesti da vidim od čega treba da pobegnem tog dana. I opet, jedna senica, ja shvatim, došli da me zovu. Ja izađem na terasu sa svog drveća okolnog, oni crkuću. Gledajte, to je isto raditi nešto na životu. Nije me mrzelo da idem po kiši u radnju da im kupim ono suncokretove semenkice, aljuštene, ja sam ih razmazila. Vi u svakom trenutku vašeg života uživate? Pa ne uživam, ima i kad ne uživam, ali sam osvešćena dovoljno da je to i kad ne uživam, bar znam zašto ne uživam, pa onda preduzmem nešto da se dignem. Brzinski ne gurate po tepih, nego rešavate sve? Da, uglavnom sve što mogu rešavam. Ako ne umem da rešim, brate, pomolim se Bogu, provalila sam da mi to najviše prije. Jel da? Da dođem do nečega što mi izgleda kao nerešivo, onda se iskreno pomolim Bogu i na neki način sad imate razne ove savremene tehnike, ali naše babe su tako radile. Kad se pomoliš Bogu, nekako ostaviš tu temu i prepustiš svecima. Da to nekako, i time sebe rasteretiš i omogućiš svom mozgu da napravi prostora da smisliš neko rešenje. Tako da nikom nije savršeno, niti sam ja uopšte genijalna. Ja samo se trudim da ne budem ubijena, da ne ostarim pre vremena. Ljudi su danas mnogo, mnogo ostarili zato što su izgubili smisao. Ostarili su zato što misle ako nemaju zategnuto dupe i ako imaju malo celulita da je svet propao. Ako dobiju boru da je svet propao. To je, mislim, kad se osvrnemo. Pazite, ako je cijela kultura se oslanja na dve najtrošnije stvari materije, a to je novac i telo, onda nemamo čemu da se nadamo. Ja stvarno se trudim da ne kažem, novac je potreban da živimo, ali džaba ti novac ako si ga nepošteno stekao, ja to definitivno mislim. A koliko ti treba da pojedeš dnevno i da se ugreš? Najvažnija peć za grejanje i sistem za grejanje je da imaš koga da zagrliš, ja da vam kažem. Tako je. To je najvažnija stvar. S
sjajno. Poznati ste kao kraljica maštovitog stila oblačenja, ali nikad niste pratili trendove. Ali ste uvek nekako modna ikona. Ne znam za to. Boga mi da. Ja mislim da, znate šta, nekako sam... Mislim da mene ima suviše na mnogim temama. I sad kad bi se ja još kinđurila ili da bi to bilo tumač. Tako da ja, mislim, suštinski moj stil je jedna svedenost. Jedna svedenost, pa onda neki detalj koji je uglavnom nakit ili nešto. Ja volim, na primjer, kape i šešire, uglavnom ih nosim po kući jer kad ne vidim sebe sa tim, zato što mi to isto zvuči kao da sam stavila sebi neku krunu. Izgleda mi kao neka preteranost. A to je sve zato što sam ja rasla u periodu kad je lepa žena bila smatrana glupačom. A bavila sam se poslom u kome su novinarstvom dominirali muškarci. A bila sam pametnija od 99% muškaraca sa kojima sam... I onda sam imala kompleks da me ne gledaju kao lepu, zgodnu, mladu devojku. I onda sam ja svoj izgled se trudila da svedem na nekako minimum. Nisam sam htjela da se šišam na muško da bi bila muškarac, ali eto, možda je tako sam sad objasnila u nekoliko reči. Ne pratim trendove zato što, na primjer, mnogi trendovi su mi odvratni i mnogi trendovi su politička poruka i to tendenciozna politička poruka koja služi uništavanju onog najboljeg u nama. Kad se setim samo onog pre par godina mode da je najomiljeniji dezen bio mrtvačka glava i na patikama za decu i na delcima za bebe, ja nemam dalje što da kažem. Mislim, imate trendove Lady Gaga, imate Kim Kardashian koja se pojavila na dodeli nagrada sa čarapom na glavi. Mislim, to je jedan, u stvari, to su subliminalne poruke o obezličavanju svakog ljudskog bića. Znači, gubite lice, gubite posebnost. To je jedna agenda toliko mračna i strasna, strašna. Ali ovi što prate trendove ne znaju ništa. Ne mogu ni da ih osudim, oni ne znaju. Čovek da bi se snašao u ovome svemu mora da uči svakog dana. Mora da uči, mora da zna, da bi razumeo da je izazov. Ali to, kad kažemo đavo i bog, satanski izazovi kojima podležemo nas vode u pakao, ali u koji pakao? U pakao ropstva. To je suština. Jedina sloboda je u ona koju nam je dao Bog da biramo. To je poenta. A da bismo znali šta da biramo, jer su srušene granice između dobra i zla, mi moramo da učimo. To je poenta. Ja ne pratim trendove zato što znam. Zato što imam jedno znanje. Zato što učim svakog dana. Što neću, ne pratim ni mnoge, mnoge stvari ne pratim. Ni hollywoodske filmove odavno. Ništa to što je okultna predstava za mase obučena u trend, šljokice, boju. Gadi mi se, beži od mene. Dakle, gledam kako napraviti peć od gline svojim rukama. Da kuvaš napolju, kako se hekla, kako se prave sveće koje prave. Ja se spremam za veliko bekstvo iz ovog užasa. I očuvanje, naravno, najvažnije stvari u mom životu. To je sloboda. Sloboda, što je savršeno. I za kraj, hvala vam puno što ste... Možda sam mnogo pričala. Ne, niste, sjajno mi je bilo, još bih mogao da vas slušam. Recite mi, koja je to poruka za sve naše gledalce da pronađu tu formulu zdravog i srećnog života? Pa evo, ja sam rekao, sve je otprilike izgleda kao da govori neki samouki life coach, ali kad bi ljudi shvatili koliko život kratko traje da bismo ga tračili na sticanje stvari koje posle i ne pogledamo. Eto, to je poenta. Znači, lepota je... Može neko da se našpinka i napumpa koliko god hoće, ako nema te radosti koja je najbolji pudar na licu i najbolja šminka, džaba. Divno, hvala vam puno. Čekamo novu samostalnu izložbu, čekamo novi roman tako sa nestrpljenjem. Nadam se da ćete nas zvati na promociju. Hvala vam veliko. Hvala i vama i pozdrav vašim gledaocima.